A da sam ja sama na ulici, on bi 100% skočio na mene i udario bi me. Pa ja bi te udario. Realno, ja bi te prvi zveknuo šamačinom preko žvalja da mi ne pametuješ tu i da mi ne glumiš nekog detektiva i da ne sreš da je brak. Ah, ljubav, kako je to nešto lepo. Kad se dva para vole i onda dođe do braka, da sklopi brak. Ali, da dođe do braka, treba se stvarno voleti. A ne se tući pre venčanja. Bože, ti pomozi i saklon. Gdje ste ljudi, s vama Rus, dobrodošli u novi video. Kao što vidite po naslovu ovog klipa, danas snimamo Brak na neviđeno part 2. Na part 1 ste stvarno izgurmuli što se tiče pregleda i interakcije. Ajmo što da ne i drugi part, mislim part 2, naravno. Obavezno bacite like, subscribeajte se na kanal. Ako još uvijek niste, upalite zvonce, a mi ajmo na video. Evo nas, znači piše Brak na neviđeno nije special, specijal 4 najveće frke. Ajde da imamo i te frke. Znači da podesim gore, da smo gore. Tako. I ajmo. Grezub. Ćao. Ćao, ja sam Bojan. Ćao. Kako mi je? Drago i men. Dobro Šta sam. ime? Rajko, Rajko. a što mi persiraš? Ja uvijek Ti si kum. persirno. Rajko, drago mi je. Ovo Gle kuma jebote sumpor kubure. je moj kum. Bojan. Da, Željko. Drago. Lepo haljina. Minđa, vidi Minđe, bog te. Hvala. Molim. Odakle si? Iz S Babinog polja. Lazarca. Da, Blizu. dobro, ja sam Novi Sad. Čime Šta se radiš? baviš? Da, ja radim u Zelenilu. Bavim Buraz, brat ima pečat na čelu. Veliki plus. se hortikulturom, ekologijom, između ostalog. Znači, bolje rečeno, poljoprivrednik, jebote, šta komplikuješ? Čime se ti baviš? Ja sam privatni detektiv. Opa! Šta je? Ti je privatni detektiv? Da. Daj Bože, aj ba, nemoj sreć. Svašta može da se desi. Pa svašta može da se desi. Radiš to i u struci? Mislim, baviš se time, Pa mislim tim da. kao privatni detektiv. Da. Nosiš oružje, ono kao. To ćemo sačuvati za sebe. Ja to čuvam za sebe. Pa ne, Šta, brate, nosiš za sobom od oružja, pajser jebote, sumpor, pa ćutiš, šta, kalaš staviš u gaće pa ideš gradom, jel, kao detektiv. Daj Bož da imaš pendrek i onaj taser ruže, ništa više. ne znam. Neke tajne se nikada ne odaju. Dobro, baš. Neke tajne ostaju da žive i kad... Borilačkom Ne. maštinom. Bavim se, da. Boks neki. Treniranje mozgova ljudi. Treniranje mozgova, ova je umisla da je Albert Einstein, jebem ti sumpor, ti jebem. Bože. Mislim, nije ostalo. detektivski, ali dobro, ajde, može da prođe. Molim? Nije detektivski, ali može da prođe. Pa vidi, ja odlično znam da masiram mozak. To ljudi izluđuju. Rečima, naravno. Ali nećemo sada da pričamo o tome koje veštine znam. Dajte burme, ono, da se rečemo i da idemo kuće. A reci mi, otkud ta ideja da se šišaš tako? Pošto ja inače... Htjela je reći pederski, pazite ovo. A reci Slušaj. mi, otkud ta ideja da se šišaš tako? Tako pederski, pa reci ženo. Pošto ja inače tako klinci zovem petlići. Za Aha. tim frizuricama, pa me Ej, interesuje To ta me petlić frizurica. pitala i jedno ovde. Ili kikiran, sad, kako god. Dobro, to je sada nešto novo. Pa nije novo, to fure klinci, pa zato pitam. Pa osjećam se tako. Najteže Osjećaš se kao klinac, kao petlić, jel? Jebo ti sebe zalizana. Tvoj isto krava da ga je zalizala, gle ovu. što veze? Pa bolje biti ovako ko jaje. Jel de? Pa imaš zaliske, imaš sve. Bolje ovako nego biti ko krava, druž. Zalizan ko krava. 5 godina. 5 5 i po godina. 5,5 godina. Ste živjeli zajedno. Ne, to je veza bila, od toga smo živjeli 2,5 godine zajedno. Znači 3 godine išli ovako u vrtić. Od I toga je nije bilo mu spadalo. braka, je bilo 1,5 godina. Pa ti si ga ugasio baš na kraju. To jest na početku. Desilo se nešto nepredviđeno, tako da... Prevara, pretpostavljam. Ne. Nekim čudom da nije prevara, ej. Vidiš da si loš detektiv. Nisam loš detektiv. Jesi, Ne, nego si ti loš masiraš dobar sagovornik. mozak. Ne, nego ti loše pričaš, ne znaš šta ćeš da kažeš. Jebote, lijepa.
Ali Znam dobro, šta hoću da kažem. ali dobro, ništa, pa reci mi, šta najviše mrziš u vezi? Laž. A laž. Laž. Da. Aha! A da li bi kada oprostio prevaru? Da. Oprostio bi prevaru? Da, to smo pričali. Bibi. Prevara nije samo ako ti s nekim... Ako je telesno iskušenje, jel? Da. Nego Znači, šta je mentalno. prevara? Mentalno? Kako to misliš mentalno? A spavaš sa mnom, a misliš na Peru. Pa vidi, ja sad... A ko je izvinjam Pero? Publici, ali ja... Ko je Pero? Ja sad izvinjam publici koja će ovo da gleda, ali ja sad mogu da isto budem sa nekima da mislim na Roberta De I to Nira je iz veća Mladosti. prevara nego da si baš prevarila. Pa ne slažem se baš sa tobom. Mislim, Dobro. tu nam se kalupi uopšte ne poklapaju. A reci mi, pošto imaš dovoljno godina, ti si 81. godište koliko sam zapamtila, Ovi će se stvarno popiti jebote sumpor. Kako je krenulo, ova će nabos njega u glavu. postigao si, vidim, veliki neuspjeh u ljubavi. Pošto si spomenuo da si imao Pa ko ne bi kad ima ovakav pečat na postigao glavi? si, vidim, veliki neuspjeh u ljubavi. Vidi ovo. Šta je ovo, druže? Klovn, vidi ovo. Dve oči. Dvoje očiju. Jezik i usta. Krezo. Pošto si spomenuo da si imao samo tu jednu dugu vezu, reci mi, šta si za pitala tebe, koja ti je šta za tebe najduža znači veza? institucija braka? A to nije institucija. To je... Šta za tebe znači institucija kao brak? Pa ne smatram to da je institucija, to smatram Pa da je... brak je institucija. Nije. Ništa, ja ovako nazovem. Alo. Ajde da stvorimo jednu instituciju. Ali da znaš da je brak institucija, znači investiraj 50 evra na brak, pa ako ostanu ovi 3 godine zajedno, mi smo u plusu 150 evra. Investiciraj jedno, tako je, samo jako. Jeste brak investicija. Brak investicija. Možda za tebe. Znaš, brak je spoj dve duše. Jeste. Nikako ne treba da se gleda kao institucija. Tako je. Kao, znači, Bravo, potpis i bravo, ti si sad Petli. kao Petlić. Peto, dobar si. moja partnerka. Ne, tvoja duša treba da je deo moje duše Ti mene i ne moje razumeš. duše. Ja ti govorim da je brak institucija. Kod tebe. Brak je institucija. Kod tebe. Po tebi. Brak je... Kako će biti institucija sve te nedelje? Kako? Daj mi objasni. To ti je ono kad uđeš u brak, kada poštuješ sve ono što se mora poštovati u braku. Ti pod broj 1 ne trebaš ništa da moraš, to nije pred moranjem. Ne moraš ti nikog slušati u braku. Ti ako stvarno voliš osobu, ti ćeš biti sa njom i naravno da ćeš je i slušati i naredbe, znači slušati, sve ćeš ti slušati. Nije rad toga jer ti moraš, nek ti voliš tu osobu i želiš da pokažeš svoju dobrotu i svoje poštovanje prema toj osobi. To nije podmoranje, šta li ukuša priča, ona detektiv, jes malo sutra. Za gliste, jel? To se podrazumeva, Bespravno. to ne mora da bude institucija. Znaš šta je institucija? Institucija može da bude, znači, crkva. Primjera radi, da ima svoje kanone. Brak ne mora da ima svoje kanone. Baš sam namerno njemu postavila takva pitanja da vidim koliko su mu dugi ili kratki živci. Au, šta je ovo bilo? Vatra. Vatra? Očigledno, da. Lazarevac. Lazarevac gori. Pa nije znao on ne zna šta je brak. Ti si postavio Bitno da ti znaš da je brak investicija. Jebem ti ljevu u pičku, šta na muža investiciraš, jel? 50 evra. Jebem ti ljevu. pitanje. Dobro, ne volim da se raspravljam sa ljudima koji nemaju... statusa, da. Okej. Kako sad niži status? Pa to mi je već rekla, znači da sam Petlić, ne znam šta, izvini. Pa brate, izgledaš ko Petlić, ko ti je kriv? Dobro, imaš frizuru kao Kikiran. Pa dobro, to je sada u nekom forucu. Mislim, 81. godište treba da furaš neki normalan stav, da furaš neku normalnu stariju ženu, ne devojku koja se nikada nije udavala ili tako nešto, ali okej. Pa nisam ja birao, da sam ja birao, bilo bi sasvim drugačije. Pa nažalost i ja da sam birala, bilo bi sasvim drugačije. Bilo bi sasvim Vidiš ti kako jedno drugo potpaljuju, jebem ti ljevu. drugačije, pošto ja ne volim ovako neozbiljne ljude koji se Pa ti si neozbiljna, druže, tebi je brak institucija. smeju na silu. Ovo je inače smeh na silu. Napred. Znate ono kako vas poklopi žena, muškarac ne zna Pa muškarac na nju, jel?
šta da radi, onda se ovako preznojava po nosu i tako Da, svuda i da, samo da, se da. sme. Ja ne znam u kom maniru hoćete da nastavim. Ja samo da vam dam sponzor i da idete kući. Da idemo kući, da ja sa mojim kumom lepo idem da jedem. O, ja sam A možda ste vi samo gladni. Ne. Ja ipak mislim da ste vi samo gladni. Ja mislim da su oboje glupi za jedno za drugo. Ne. Možda se vara, možda ne, ali ja mislim da su oni previše glupi jedno za drugo. Ovaj detektiv, ko ful, brak, investicija, ovaj petlić, nešto filozofira, nisu jedno za drugo, vidi se. Ja kad sam gladna, znaš koliko sam ja nervozna? Mene moj muž toliko nervira kad sam gladna, on mi samo baci parče leba. Znači možda je to rešenje. Pa nisu, druže, golubov da baciš parče ljeba, ješ ti bacit ljeb, jebote, ljeb, jesi ti normalno? Gdješ bacit ljeb, jebote, ljeb. Leba i džema. Možda si gladna. Ne, Možda nego bi ti bilo- njegov volumen Ima PMS, zato je nervozna. glasa mi toliko prodire u mozak da je to nešto nevjerovatno, znači katastrofa. Volumen. Ako znaš šta je volumen. Znam što. Ova stvarno misli da zna sve, ona je Newton jebote super. Ona je toliko se, znači, izgasala da sve zna, ne zna ništa. Brak, investicija. To! Šta je volumen? Šta je Uopšte ne volumen? pričam Brak, investicija. visoko. Šta je volumen? Kad je bio prvi svjetski rat? Kad je bio drugi svjetski rat? Družu, šta je ovo jebote ljep, pa nije istorija, je. Vi ste došli ovdje na brak, na neviđeno, da uklopite brak. Ti njega pitaš kad je bio prvi svjetski, kad je bio drugi svjetski, šta je volumen. Brak je investicija. Kad je bio boj na Kosovu? Boj na kost. Oj, druž. Pa ovo je isto kviz znanja, jebem ti, super. Kad je bila prva Marička bitka, ajde. Marička bitka. Ajde. Kad je potonuo Titanic? Kad je potonuo Titanic, druže? To svi moramo znati zato što je u tom brodu sedeo, Joseph Mourinho. Sedeo, Tito. Pa je potonuo, pa jedva ga spasili. Za koji mi kurac trebamo znat godinu kad je Titanic potonuo? Šta je nama Titanic? Niko i ništa. Jedan jebeni brod veliki koji je plovio, druže, s čim morem, okeanom, ne znam, spucao se u santu leda i potonuo. Mi trebamo znat godinu. Pa daj ba, druže, isto ko da ja kažem. Koje je godine Juda izdo Isusa kad su igrali šmurke? Da, de, druže. Koliko ljudi preživjelo na Titanicu? Koliko ljudi preživjelo na Titaniku? Joj, čekaj da izbrojim. Koliko je to nebitno, druže? Koliko je to nebitno pitanje? Pa šta ti, druže, filozof, detektiv, brak, investicija. Titanic. Koliko ljudi potonulo na Titaniku? Koliko dlačica na mudma ima baka prase? Aj da te čujem. Guhni. Guhni. Ne možeš. Koliko procenta Saša Matić ne vidi? Ajde pa. Niko. Niko nije preživjelo na Titanicu. Pa ne znam, jel ti znaš nekog? Znači ne znaš ni filmove čak ne gledaš. Pa ne, ono. Čak ni filmove ne gledaš. Prvi svjetski rat. Aj, kad je Kaže, bio prvi nije niko svjetski rat? preživio na Titaniku. A Znaš šta kad je bio je prvi sa mnom? svjetski rat? A šta je? Gdje je počeo? A koju si školu Kako završio? Leonardo, jeste potonula od NATO, ali Kate se spasila. Ja ne. Al koga boli kurac, druže, za Titanic ovdje u braku, Brak, investicija. Ne znam, da, možda Milica, da, ona... znači, 99. davala intervju Dva Titanika ona bi isplivala negdje, razumiješ, ona ti provalila već ono odavno. Da, stvarno, da. Da je ona bila na prvom Titanic, ne bi bre potonuo, ona bi razbila onu santu leda. Ajde, ja znam, 1914-1918. Drugi, Izvini, koju si ti školu završio? je to bitno? Pa ja tebe pitam koju si ti školu završio? Da li su te Jesi došao ovdje kvalifikacije da se stvarno Da, važne zašto za ima... stupanje u brak? Da, kakve ima veze sa brakom? Ima. Šta hoćeš? Inženjera. Inženjera. Pa ne želi nekog ko ne zna se potpiše. Wow. Aj, završavaj, ovo je... Ova sad rekla da je on nepismen. Stvarno ne razumijem nekada bi ljude. Bože, ti pomozi. Sad si stvarno bezobrazna. Znači, jedno možeš da trpiš, pazi, jedno je trpljenje tvog bezobrazluka i puštam ga, a sad si ga prevršila. Ovo je sad bezobrazluk. A ja hoću da Znači, nastavim. to je tvoje kućno vaspitanje, odakle si došla. Ti moje kućno vaspitanje nema da spominje. Pa ja, druže, bitno da si ti rekla koje godine je Titanic potonuo. Brak je investicija.
Te, Ti moje kućno vaspitanje nemoj da spominješ. očigledno. Zato što ga nisi imala. Nemoj da mi spominješ moje Ovo je ukućene. bezobrazno, znači koliko si bezobrazna da je neviđeno. Vidi, Ako slušaj. hoćeš neku gledanost, izvoli sama Ne snimaj, želim razumeš? gledanost, Hoćeš gledanost, vidi se jebote, sumpar, vidi se da si toliko naivna, obsesivna i zavidna čovjeku, jebote, sumpar. Daješ mu pitanja, ne do Bog nikom. Isto ako da ja tebe pitam kad je put Albert Einstein zalijepio žvaku drugaru Mihajlu Mečkovskom na nogu, na dlaku druže i to onu na peti. Jebote, sumpar, pa niđe veze, pa realno, niđe veze. Ne želim Ali gledanost. da mi neko kaže da Meni si ljudi- bezobrazan, pa izvini. Na osnovu čega? Izvini, jako je uvreda. Jeste. Za Ti sama mene se jeste, vrediš. da. Znaš što znači bezobrazan? Hoće budeš Jel da znaš budeš šta više znači bezobrazan? bezobrazan? Hoće da budem još više. Bezobrazno. Aj završi. Kume, Aj završavaj, brate. Ajde, idem. ćao. Vozi da te ne vidim. slušaj. Će bude bambusanja sad, a? Će sada ovog šakom ugla, jebem ti ljeb. Pali. Meni ne možeš Pali. tako da Ne, se ne, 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 obraćaš. sad Meni pali. tako ne može da se Ma, obraćaš. pali ga. Seljačino jedna... Ma, prestoko se. Seljačina ortodoksna. Seljačino ortodoksna. Šta ti imaš protiv nas pravoslavaca? Halo, bola. Pa ova udara na religiju. I ona je detektiv, ona je pametna. Brak je investicija. Seljačina ortodoksna, zato se nikad nisi ni ženio. Ti znaš da sam Zato tebe niko nije ni hteo ženiti. se ja ženio. Nemoj ti meni tu preko stola, bre, znaš? Mogu da bacim sto na tebe, znaš? Možeš, ajde, izvoli. Da ti rabijem te cerčice uši i da to hoćeš. Hoću, brate. To hoćeš? Da, odmah sad. Prvo, ružan si, drugo, glup si, Treći je brak je investicija. treće, neobrazovan si, četvrto, kučiš se, a nemaš pojma o životu. Peto, nisi mi ni do kolena. Pa nosiš tikle, kako će bit? Oj, što sam ja bubno? Dobro, do Šesto. slanka, ajde, šta? To je to. Da je bio neko normalan, da je bar bio iole kulturan, iole normalan i da je postavljao neko normalno pitanje, da je sačekao da ja lepo odgovorim, ja ne bih bila isprovocirana njegovim... Ti si na početku rekla, hoćeš da testiraš da li je on kratak živcima ili nije. Kratkog fitilja. Druže, ti si planila ko dinamit. Druže, isto barut jebote sump. odgovorima koje je davao kroz odvratan smeh, znači to ne smeh kao kad se neko onako podsmeva. To je ono o čemu sam pričala kakvi su muškarci. Znači kad im nešto nije po volji, onda skaču, sad da niste vi ovde, a da sam ja sama na ulici, on bi 100% skočio na mene i udario bi me. Pa ja bi te udario. Realno, ja bi te prvi zveknuo šamačinom preko žvalja da mi ne pametuješ tu i da mi ne glumiš nekog detektiva i da ne sereš da je brak investicija. Šta znaš ti koji pizde materni? Bog hvala, završili smo ovdje ovu epizodu. Ne dao Bog nikom. Nemam komentar nikakav. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno bacite like, subscribe se na kanal. A mi se vidimo u idućoj epizodi. Ćao!